Sinoć je bilo tako jako nevreme. Znaš koliko ih ne volim. Pogledam na desnoj strani, nema te. I znaš da svaki put to jedva prebolim. I dugo sam se krila onako naivno dečije ispod jorgana. Ne znam da li sam se krila od grmljavine ili od nekih pogleda, a nikoga nema tu. Ali sam navikla, naučena sam da drugi patnju ne mogu da gledaju. Ona je samo moja. Ničije više. To lice jedne žene dok padaju kiše. I ničije više. Svaki grom me je razbio na 1000 delova. Jer znam da si tada bio s njom. A ja sam ti postelju grejala. Ili si se možda onako zapitao, Bože, da li ona večeras može da spava? Možda sam joj potreban, možda je samo previše boli glava, možda je bolje da ode. Ne, nisi. Jer to si ti. Uvijek su za sve bili bitni i drugi, nikada nismo mi, a ja glupača, jedna najobičnija. Mislim da treba da te čekam i kada dođeš da te sva radosno dočekam, umjesto da ti nikada više ne otvorim vrata. Da ti kažem da te volim, da te gledam kao brata. I drag si onako, baš si sladak dečko i mi. I ne moram da te pitam, ja znam gde si ti bio. Ali ovo je moje nevreme. A posle svake kiše dođe tuga. Ako ne, odmah sutra. Nebitno, doći će. Možda nije ova moja, ali doći će neka druga. Doći će i moja duga. Ali ja ne mogu više da budem prva, a druga.